Hvala vam puno svima na pozivu i prilici da danas pričamo o brendu Tortilja Meksikana i načinu na koji je on stvoren. Šta to znači? To znači da je nama trebalo 20 godina da dobijemo 20 minuta na jednoj ovakvoj konferenciji. To nije uspeh koji je došao od juče. To je nešto sasvim planirano i dugo investirano znanja i truda i rada. Kompanija PIP DO postoji više decenija, odnosno za koji mesec slavimo 30 godina postojanja. I već tada na samom osnivanju postavljena je jasna vizija da pored toga što želimo da se ravnopravno borimo na tržištima i u industrijama u kojim poslujemo, postavljamo viziju da želimo da izgradimo brend. Kompaniju čine ljudi i kod nas to nije slovo na papiru. Šta to znači? To znači da naše osnovne vrednosti, poštovanje, trud, vera, timski rad i skromnost dovode do rezultata i izgradnje brenda. Svi mi marketari imamo veliki respekt i poštovanje prema nekim brendovima koji postoje, koji su internacionalni i svetski. Naš brend, Tortilja Meksikana, je srpski brend. Brend koji je napravljen u Srbiji, koji zapošljava naše ljude, koji prima mlade sa naših fakulteta, tako da priča o Tortilja Meksikana brendu jeste priča koja potiče iz Srbije. Brend je ono što od njega stvorite. Kako gradimo brend? Pored mnoštva formalnog obrazovanja, formalnih knjiga, puno današnjih članaka na internetu koje možemo naći o tome šta je brand building, ovo je u stvari naša priča iz srca. Šta je brend? Brend je nešto iracionalno, nešto što budi emocije u ljudima. I da bi nešto moglo biti prepoznato, mora da bude nazvano brendom. Brend Tortilja Meksikana započinje svoj put 2001. godine i ja sam ponela danas sa sobom svoj arhivski primerak, lansiranje brenda. Znači, govorimo o istoriji, nečemu na šta smo mi ponosni. Mi kao marketari često dobijemo pitanje, a šta vam je taj marketing? Šta je brend? A zašto vi nemate marketing, misleći zašto vi nemate mass mediju? Pa moj odgovor lični na to pitanje jeste veoma jednostavan. Koliko imaš vremena? Jer govorimo o jednoj veoma širokoj temi, a opet s druge strane, kako objasniti šta je brend? Objasniti kao što bi objasnili svom detetu, a to je, imamo dve majice, dve potpuno iste majice. Te majice su bele, na kratkih rukava, iste gramaže, ali jedna košta 500 dinara, druga košta 5000 dinara. Razlika je upravo tih 4500 dinara ili 10 puta razlika u ceni je vrednost brenda. To nije onaj znakić, to nije ono podsvesno što ljudi pravdaju. Kupio sam brendiranu majicu pa je ona kvalitetnija. Govorimo o vrednosti brenda, ono što se izgradilo. A ovde možemo početi našu priču o Tortilja Meksikani i našoj Đurđini koju vidite na prezentaciji. To je naša prva mašina koju smo kupili 2002. godine posle jednog sajma u Barseloni. Od Milošta je nazvali Đurđina i ona nas podsjeća na to šta smo, odakle smo počeli i kako smo krenuli da gradimo brend. Đurđinu su nam želeli da otkupe po značajno većoj tržišnoj vrednosti, značajno većoj vrednosti nego što je njena tržišna vrednost. Želeli su da je damo u zamenu za novu opremu, mi nju ne damo. Ona nas podsjeća kako jedan brend se srcem gradi 20 godina do sada. Tada, početka 2000. godina, tortilja je bila potpuno nepoznati proizvod. Mi smo bili pioniri koji dovode tortilju u Srbiju, u jugoistočnu Evropu. Tada nije postojalo tržište, nije postojala kategorija, da ne pričamo o brendu. Znači, bilo je potrebno prvo izgraditi tržište, kategoriju, a samim tim i brend. Ne postoji jedan jedinstveni recept. Ne postoji neka check lista, brand building 101, koji će nam reći, ovo ukoliko uradite, dobit ćete
uspešan brend. Postoje neke osnovni koraci koje smo mi pratili. Trebalo nam je skoro 3 godine da od ideje dođemo do realizacije, a te 3 osnovne stvari od kojih su 2 nepromenjive. Ako krećete u izgradnju brenda, potrebno je da vodite računa da te prve 2 stvari se nađu kao osnova. Potrebno je definisati strategiju brenda. Potrebno je definisati identitet brenda. A nakon toga veoma lako idemo u egzekuciju taktičke elementa, u oglašavanje, u definisanje takozvanih 4P ili 5C, kako god današnja nauka govori. Šta to znači? Pa prva stvar koju je neophodno uraditi, a to je doći od ideje do definisanja svrhe. Šta je tortilja? Tortilja je beskvasna vrsta hleba. I ključni moment jeste reći da niko se nije probudio i rekao ja od danas proizvodim tortilje, ja od danas želim da stvaram profit. Zarada, profit ne smeju biti cilj sam za sebe. Mora postojati nešto što će omogućiti potrošačima vezu sa tim brendom, odnosno što će im omogućiti da postanu na tom nekom drugom iracionalnom nivou vezani za vaš brend. Zamislite kraj prošlog veka. Govorimo o godinama koje su kod nas obeležene sankcijama, ratovima. Govorimo o vremenu kada nismo mogli da putujemo, kada smo morali da čekamo ispred ambasada satima da bi dobili vizu. Danas imamo internet, možemo dobiti puno informacija. Možemo dobiti puno informacija veoma brzo i kvalitetnih informacija. Danas možemo sesti u avion i za par sati se naći na drugom kontinentu. Tada, u to vreme, nije bilo moguće. I šta nas u stvari dovodi u situaciju da dođemo na ideju? Pa sajmovi, putovanja, ideje da ono što smo mi prepoznali odlazeći van zemlje na ta okupljanja privrednika u pekarskoj industriji jeste da shvatimo i poželimo da sve ono što je nama lepo dovedemo i potrošačima u Srbiji. Nakon te prvobitne ideje da želimo da taj osjećaj lepoga, dobroga, užitka dovedemo u Srbiju, postavljamo u stvari pitanje šta je naša svrha. Koje proizvode ćemo da proizvodimo? Ok, tortilje, ali koje tortilje? Pšenične, kukuruzne, male, velike, za horeku, za retail. To su neka pitanja na koje se moralo prvo odgovoriti. Tada nisu postojali potrošači tortilja. Imali smo ljude koji koriste kifle, hlebove, namaze, palačinke, ali nemamo tortilje. Tada dolazi moment edukacije. Tada dolazi moment da objašnjavamo šta su palačinke, a šta su tortilje. Kako tortilje ima mogućnost upotrebe na razne načine i to je naš posao i dan danas. I dan danas imamo situaciju da nam kažu a to one vaše palačinke, one vaše tortilje misleći na tortilja čips. To su neke stvari koje naš svakodnevni posao čine interesantnim. Sledeće pitanje koje smo postavili jeste a šta nas izdvaja od konkurencije? Šta je to po čemu ćemo se mi razlikovati od konkurencije? Ko je konkurencija? Šta ona uopšte radi? Tada tržište, opet se vraćam, tržište u Srbiji nije postojalo. Da je bilo ko u tom momentu radio detaljnu analizu, feasibility studiju ili cost-benefit analizu, rekao bi nema smisla ulaziti u ovakav posao. I tu definišemo našu svrhu. Zašto postojimo? Postojimo da ponudimo neku drugu opciju hrane, neku drugu opciju hleba, neki novi doživljaj. Želimo da ono što smo mi doživeli, dožive i naši potrošači.
veliku uslugu nam danas čini i globalni trend ekspanzije Tex-Mex proizvoda, tako da na policama rafova u retailera u Srbiji sve češće vidimo kukuruzni čips, umake, začine, nešto što je tada, pre 20 godina, bilo prosto nezamislivo. Hajde da nastavimo dalje. Nakon definisanja ove svrhe, možete samo da zamislite kako je izgledalo istraživanje tržišta tada. U ovom našem prvobitnom launch planu 3 stranice se odnosi na, ukupno 3 stranice se odnosi na istraživanje tržišta. Istraživanje tržišta. I onda krećemo da čitamo danas i kaže tortilja nema u Srbiji. Tortilja nema u okruženju. Tortilje ne postoje skoro u Evropi. Najbliža zemlja u kojoj je tortilja bila na polici jeste Grčka. Kada pričamo o istraživanju tržišta, u tom momentu se istraživanje svodilo na istraživanje u Sjedinjenim Američkim Državama, Meksiko i 2 zemlje u Evropi. Šta to dalje nama znači? To znači da iz podataka samo možemo da naslutimo koja je potencijal i mogućnost. Potencijal je ogroman, zato što naša tadašnja Đurđina koju ste videli je imala kapacitet koji je bio dovoljan da zadovolji 0, pa onda idemo 7, 0, 9% tražnje u Sjedinjenim Američkim Državama. Šta dalje radimo? Moramo da znamo ko nam je ciljna grupa. Kome se mi obraćamo? Ko je taj prioritetni? Bilo bi izvrsno reći ciljna grupa su nam svi. Nisu svi. Jer potpuno drugu poruku treba da pošaljemo jednom studentu u Beogradu koji živi od majčinog džeparca ili jednoj gospođi iz Gospodinaca koja kupuje na sasvim drugim mestima, koja ima drugačije navike, koja pravi sama hleb. Samim tim definišemo ciljnu grupu koji su mladi, urbani ljudi, ljudi koji imaju sasvim srednje prihode i u tom momentu definišemo ko je taj kome ćemo mi slati našu poruku. Ključne prednosti bi mogli reći da su neophodne da se definišu, jer šta je to što će nas kao tortilja Meksikanu izdvojiti na tržištu tortilja? Ključne prednosti bih mogli reći da kvalitet uvek nađe put. Mi radimo u industriji hrane gde svako odstupanje nije zakonski dozvoljeno, ali kvalitet je ono što će uvek naći put. Ja ne kažem, marketing je možda precenjen nekada, ali ni najbolji marketing ne može da pruži vrhunski doživljaj ukoliko kvalitet ne postoji. I na kraju imamo taj takozvani brand voice, odnosno šta je naš brand, kako on izgleda, kako on izlazi od nas ka potrošačima. Definišemo ga kao vedar, optimističan, mladalački, radoznao, razigran. I kada to definišemo, a urađeno je davne još 2000 i neke godine, lako idemo napred i možemo da gradimo dalje elemente samog brandinga. Odnosno, brand je ono što mi radimo. Brand je ono što mi želimo. Brand je voz koji mi vozimo. Stigli smo i do sledeće tačke, a to je vizualni identitet. Većina ljudi koja nije usko vezana za marketing, vizualni identitet smatra pod brendom. Vizualni identitet je nešto što se samo naslanja, odnosno nastavlja na ono što ste vi definisali kao strategija. Naš prvi logo je bio razigran vedar, ali nije bio upečatljiv, odnosno nije jasno pravio vezu sa našim vrednostima, sa našim
našom strategijom. I tada, pre jedno 10 godina, dolazi do redizajna gde stavljamo žuto sunce. Žuta boja je optimistična boja, vedrina, radost. Magarac u usponu, razigranost, mladalački duh. Samim tim definisanje identiteta mora biti jasno. Mora biti tako definisano da i neko ko ne zna ovu priču koju vam sada pričam, razume, oseti. I opet se vraćamo na sam početak, a to je brend. I stvaranje brenda je potpuno iracionalna stvar. To nije nešto što ćemo reći A, B, C, D, stvorili smo brend. To je priča od 20 godina u našem slučaju. Nakon ovoga, kada definišemo strategiju, ko smo mi, šta smo mi, ulazimo u sledeću priču, a to je stvaranje vizualnog identiteta i onda možemo da izlazimo na tržište. Kako mi možemo da izađemo na tržište? Pa implementacijom, taktičkim nastupom, čuvenim 4P. I ovde možemo ispričati par priča, a to je da kada smo lansirali tortilje, znalo se, idemo u Horeku, idemo u retail, u sve retail lance. Nema potrebe da se nađemo na benzinskim pumpama, na kioscima, zato što ljude ne kupuju tortilje, odnosno hleb, na kiosku. Međutim, onog momenta kada Tex-Mex priča se razvija dalje, kada lansiramo umake, čips, oni treba da se nađu tamo gde je potrošač. A potrošač je između ostalog i na benzinskim pumpama. Ta implementacija, taj taktički nastup se menja. Dolazimo do toga da treba napraviti, biti svestan sadašnjice i graditi svoj brend dalje. Imamo još jednu zanimljivu priču, a to je da davne 2002. i 2003. smo imali 2 tortilje i mi stalno kažemo mala i velika. Danas imamo u svom asortimanu 89 SKU-eva. To je danas. Sutra će ih biti verovatno više. Uveli smo sa trendom razvoja Tex-Mexa, sa trendom funkcionalne hrane, sa trendom zdrave hrane, uvodimo u svoj asortiman integralnu tortilju, tomato tortilju, bakvit, heljinu tortilju, speltinu. Rastemo. I mi i brend. Brend nije nešto što ćemo danas napraviti i dići ruke od njega. I ono za kraj što bih voljela da kažem jeste, ovo jeste marketinška konferencija, a nama često ljudi prilaze i kažu pa zašto vi nemate TV reklamu? Zašto vi se ne oglašavate? Nije da se ne oglašavamo. Svesni smo svog mladalačkog brenda, svesni smo svoje publike. Ko je publika? Ko kupuje tortilju? Gde je point of entry? Mladi ljudi danas provode vreme na Instagramu, juče smo slušali na TikToku. Tu ćemo da budemo, zato što će tu naša publika čuti najviše o nama. Hvala vam puno. Hvala puno, Branislava. Fantastična priča kako jedan brend zapravo je rastao i evoluirao i dalje se razvija. Meni je bilo zanimljivo kad ste pričali o tome zapravo kad ste započeli svoju priču, ljudi nisu ni znali šta tortilje, kako da koriste. Uglavnom, brendovi traže, da kažem, rupu na tržištu, pa onda prave proizvoda. Vi ste išli obrnutim putem. Da sad radite sve ispočetka, jel biste izabrali taj put? Naravno. To je pitanje koje nema potrebe dalje postavljati. Želeli smo stvarno, pored toga da što smo pioniri, želeli smo da dovedemo taj osjećaj koji smo mi osetili. Tako da ništa ne bismo menjali. Hvala vam puno na ovoj prezentaciji, na razgovoru.